Bokice, aj napolje vamo da te snimim. Evo ga mačak. Gdje si mačak? Ćao Mišo sine, jeblane moj. Evo ga Rale. Evo Mišo sine, jeblane moj, srećan čud. Nije baš tako vesela što idem. Ko? Pa ti. A nisam vesela, nisam. Evo, da se ti vraćaš odmah vamo se iz Crne Gore, ja bi vrlo rado vesela bila. Jel da? Ali da mi ideš samo i kuda prolaziš kad mi je rekao Radojko. Šta ti je rekao? Joj, kukavica što ću. Italija, Francuska, Nemačka, šta si mi još rekao? Šta si joj nabrajao još? Joj, šta? Pa šta si joj nabrajao države? Koje države si joj nabrajao? Pa šta sam joj nabrajao, ono što jeste. Ide preko Hrvatske, Slovenije, joj, Italije, Francuske, Španiju. Pet zemalja. Italiju, Nemačku, Slovenije. A onda nazad? Nazad, otkud ja znam kud ćeš ti. Ajde, Bokica, nije to daleko. Ajde. E, neka te milosni, krasni Bog čuva. Eto ti ja. Ajde, ajde. Vidi kako on kulira, ajde. Ko je taj? Mačak. Kako mačak. Srećan, se za Boga se čuvaj. Oću. Nemoj ići brzo. Dobro. Mala pauza posle celog jutra vožnje. Krenuo sam od kuće prema Prijepolju, onda sam prešao granicu na Dobrakovu i uputio se preko Berana prema Plavu. Da bi posle toga ušao u Albaniju, međutim, znajući da nemam zeleni karton, probao sam opet da odem na granicu i da prođem ono što kažu na muljažu, da li će tražiti, da li neće, nekad traže, nekad ne traže. Tako da sam uputio se tamo, probao, je skonto da mi je zeleni karton istekao. Sve to bilo ono tu da bi se uzelo. Jel te, ja nešto nisam bio raspoložen danas da dajem novac, tako da sam se vratio i sad evo me u jednom prelepom ambijentu između Andrijevice i Kolašina. Ovaj put nikad nisam vozio, iako sam u Crnoj Gori svake godine po nekoliko puta sa motorom. Iza su komovi i stvarno sad na kraju mi uopšte nije ni žao što me tamo nisu pustili, jer taj put kroz Albaniju SH20 vozio sam već pa jedno 5-6 puta sigurno, a ovdje nisam bio ni jednom. Kvalitet puta i nije neki za vožnju, ali je priroda fantastična, tako da stvarno mnogo mi je drago da sam se uputio ovim delom puta. Ide Kolašin i onda idem dalje Podgorica, stižem u Utjehu i tu će biti predah nekoliko dana, a onda posle toga, ako Bog da, kreće jedna lepa vožnja, vidjet ćete gde. Tako da, eto. Jo, ona i mama ne mogu da se oproste jedna od druge. Ma nemoj. Ja ne znam kako ti to vidiš. Dobro jutro, dragi putnici. Krećemo polako. Stvari smo spakovali. Trebalo nam je, Boga mi, poprilično vremena. Ali i jesam. Uzeo sam kod mene. Trebalo nam je sinoć malo više vremena. Smo organizovali sve šta i kako. Ali, evo, to tako izgleda. Jedna vreća sa strane. Koferi. I to je sve što će nam trebati za ovih nekoliko dana. Mislim, nije baš nekoliko dana, malo više dana, ali
Dobro, to je to. Moj burek. Ili pitica. Evo, posle pređenih 6 km, prva pauza. Moramo nešto doručkovati, jel? I onda krećemo duž magistrale, duž mora. Magistralom duž mora ka hrvatskoj granici. Tamo ulazimo u Hrvatsku i prema Italiji vozimo sve duž mora. Dokle ćemo da stignemo, vidjet ćemo danas. Tamo negdje predmak ćemo da bukiramo neki smještaj, tu ćemo da prenoćimo i onda sutra dan vozimo isto duž mora dalje. U međuvremenu ćemo vjerojatno da svratimo negdje da se okupamo na nekoj lepoj plaži. Kažu tog najlepšeg, najlepši Jadran je u Hrvatskoj. Baš zato idemo tamo da vidimo da li je stvarno tako. We'll be right back.
akcija, sam kao voditeljka za stolom. Jučerašnji dan, ukratko, spavali smo u Sloveniji, ubrzo smo došli do granice s Italijom, odvezli se za Veneciju, posjetili Veneciju, zaista je vredilo, treba otići, treba vidjeti, i onda posle Venecije smo jedan deo vozili autoputem, zato što su, to je ravničarski, da kažemo, deo, nema ni nekog zanimljivog puta za motor, probali smo naći neki kao put da se ne vozili autoputem, međutim to su sve samo kružni tok, 100 metara kružni tok, i onda to nas je smorilo, uključili smo se na autoput i našli smeštaj u Cremoni, jedan grad koji se nalazi južno od Milana. Pored tog grada smo smešteni u selu, smeštaj smo našli preko Airbnb-a, ljudi su, ako što možemo reći da je savršeno, savršeni, kuća je čista, takvo gostoprimstvo, jednostavno nekoga, verujem, i kući ne dočekaju ovako, a ne ljude koje ne znate, tako da, sinoć kad smo stigli, dobili smo osveženje, voće, grožđe, dinje, hladno neko piće, baš su onako gostoprimni i druželjubivi, jutros nas je sačekao, evo, kao što vidite, i doručak za stolom, mislim, stvarno prelepo iskustvo. Kamera nikad ne može da prenese utisak i veličinu onoga što zaista vidimo na snimku. Tako da ni ovog ovdje mora, ni ovih stena iznad. Ali evo, tu sam ja da vam nešto to kao ispričam malo. Ele, danas od Cremone iz Italije jednim fantastičnim putem do Genove. Kroz planine, pored reke, to je bilo ono dušu dalo za motor. Potom prema Monaku, autoput od Genove do Monaka. I onda od Monaka
preko Nice i Kana, sad idemo duž obale. Od Nice do Kana je bilo onako povuci potegni, gužva, kreni stani, pa i nije bilo baš neko uživanje, ali sad ovaj deo koji ide od Kana do Marselja uz more je fantastičan. I evo jedan od vidikovaca na kome se sad nalazimo. Puca pogled na more i put je zaista fenomenalan za vožnju. Evo kako idemo da čekiramo poziciju za kampovanje luksuznom ljutom mašinom na struju.